Ja sam Teodora Stilković, imam 18 godina, iz Bujanovca sam. Ja sam aktivistkinja za poboljšanje ljudskih prava i sada sam stipendijskinja SCIences Po fakulteta u Francuskoj. Ono što volim kod sebe jeste što ću dati celu sebe u šta god da radim i što ću se boriti da protiv nepravde, ma koliko bilo teško i ma koliko bili loši uslovi gde sam u tom trenutku. Ono što ne volim kod sebe, rekla bih, što dosta dugo odlažem stvari da bih ih konačno uradila. To je definitivno nešto što najmanje volim kod sebe. U trenutku pre korone, odnosno u tom periodu pre marta, sam se bavila aktivizmom. Radila sam aktivno na poboljšanju odnosa između Srba i Albanaca u Bujanovcu, ali me je korona u tome prekinula. Međutim, korona, koliko god jeste bila loša, meni je donela jako dobrih stvari, kao što je bio i upis na fakultet, jer sve te neke stvari koje su mogle da budu online ranije, a nisu, su sada bile online i meni, kao nekom ko ne dolazi iz tako privilegovane porodice, jeste jako dobrih stvari donelo. Vreme korone sam iskoristila tako što sam pripremala dokumentaciju za fakultet, iako je bilo jako teško tokom vanrednog stanja. Pisala sam aplikaciju za fakultet, kao i aplikacije za razne druge programe i u međuvremenu sam postala i omladinska ambasadorka u WAVE mreži, Evropskoj mreži žena protiv nasilja. Lično sam se tokom perioda korone borila sa depresijom, jer nisam mogla da radim stvari koje sam uobičajeno radila. Osjećala sam se neproduktivnom, iako sam odradila nekih dosta stvari koje možda i ne bih uradila da nije bilo korone. Ali moram da napomenem da ovo što sam rekla da sam postala omladinska, nešto što me je inspirisalo da postanem omladinska ambasadorka u Evropskoj mreži žena protiv nasilja jeste što sam slušala razne priče žena iz Srbije koje su tokom ovog perioda morale da budu stalno sa nasilnicima po 72 časova bez ikakvog izlaska, i onda sam odlučila da uradim sve što u mojoj moći da bih pomogla tim ženama, jer te žene ste i vi, te žene sam i ja. U Srbiji smo imali jedan slučaj gde je žena dok smo imali policijski čas otišla u policiju da prijavi taj slučaj koji je slučaj nasilja u porodici, i ta žena je zapravo bila kažnjena zato što je izašla tokom policijskog časa. I država nije pružala ženama nikakvu potporu. Ja sam imala nekoliko komšinica gde sam čula galamu po zgradi, gde su one mene molile da nešto uradim povodom toga. Ja kao pojedinka nisam mogla da uradim toliko toga i onda sam odlučila da se prijavim u ovu mrežu Evropsku žena protiv nasilja, da bih kasnije kroz institucije mogla da im pomognem. Jer koliko god je korona uticala na osobe koje su se razbolele, još više, čini mi se, uticala na žene koje su morale da ostanu sa nasilnicima tokom ovog policijskog časa i tokom karantina. I imamo razne analize Ujedinjenih nacija gde govorimo da imamo puno neželjenih trudnoća. Ovo sad zvuči kao kliše, ali bi im poručila da budu hrabre. Znam koliko je teško kada ste u situaciji kada zaista nemate ničega i kada krećete od nule, ali izlaz postoji. Ja dolazim iz porodice gde je zaista, ja sam krenula na ovaj put fakulteta od nule, ali mi je uz pomoć drugih ljudi. Pričajte puno sa ljudima, neko će vam pomoći, obraćajte se organizacijama, jer kasnije možete izaći kao pobednik, jer zaista nemate ništa da izgubite, tako da samo gledajte napred. Prvo moram reći da je ovo dobra prilika da se ne vraćamo na staru normalnost, već da stvorimo neku novu gde ćemo se baviti cirkularnom ekonomijom, gde ćemo se baviti sporom modom, jer imamo jednu potpuno novu šansu da izgradimo novi svet iz nule.
i mislim da nam je u tome korona došla kao blagoslov. Nešto čime bih ja želela kasnije da se bavim jeste diplomatija i posebno poboljšanje odnosa između Srbije, Kosova i Albanije. I voljela bih da radim na dijalogu između Beograda i Prištine, jer mislim da nam je ova situacija sa koronom pokazala koliko zajedno kao država, ukoliko sarađujemo, možemo da ostvarimo dobrih stvari i ako se sami zatvorimo za sebe, ne možemo mnogo toga da postignemo, međutim, ukoliko sarađujemo, možemo postići mnogo više. Taj period korone mi je dao dovoljno vremena da na vreme radim na nekim stvarima i da postižem još više toga, tako da eto, možda više neću toliko prokrastinirati.